Brate, ljudi, da li smijem da prefarbam ove gajtane ili ne smijem, a? To je jedno veliko pitanje. Sjećate se, pričao sam vam o ovim lampama, jel da? Ono kad doće da mi naplate lampe, baš dosta, a ja kao izmislim svoje lampe, brate, za džabe. Ovo je ispalo mnogo bolje nego što sam mislio da će ispasti. Evo, šta sam spremio za danas? Jedna mnogo dobra fora, a to je moj everyday carry. Pazite, ja sam realno free control. Ja gdje god da idem, imam sve što mi treba. Gdje god da idem, dobro sam opremljen i nosim ranac sve vreme sa sobom, jako idem kolima. I šta je onda fora? Želim da vam pokažem šta imam u tom rancu i naravno, tema ovog klipa je giveaway. Ostanite u videu do kraja, samo što jedino ovdje možete da saznate kako da učestvujete u tom giveawayu koji je ozbiljna priča. Dođi, dođi. E pa, tu smo drugari, moramo za stolom, to, stavio sam torbu ovdje i sad ću da krenem redom, da vidite šta sve imam u torbi i da vidite koliko sam spreman za sve. Vi znate da sam ja prirodnjak, da volim bleju, stalno volim negdje da se krećem, znate da to obično nije neko organizovano mjesto, neko fancy mjesto, nego više ono priroda, zezanje i s tim u vezi ja imam svoje stvari. Za početak, brate, švajcarac, jedan dobar multitool, dakle ima nožekanja, ima klješta, makaze, što šta, neki šraf ciger i nešto, to je izuzetno, izuzetno korisna stvar i ono, uvek kroz život imam ovako nešto, nikad ne znaš kada će da zatreba, a znaš da će stalno da treba. Ovdje nema ništa više zanimljivo, pogotovo za vas, pa idemo dalje. Tu mi je telefon, Burpiška Malenić je na naslovnoj strani. Telefon mi dosta znači, znate i sami ono koliko treba da budem aktivan, to na društvenim mrežama, što ovako i onako, dakle, izuzetno potrebno. Ključevi su tu, od kola, volim da imam veliki privezak, volim što je to barbells i ono kao, teško ga izgubiti, zar ne? Pa da vidimo dalje, opa! Nažalost, imamo dosta problema sa koronom i moramo svi da imamo masku kad idemo negdje, zato imamo i V1 maske. Ukoliko ne znate, za v1shop.rs, to je mjesto gdje ovu masku možete naći, dakle možete da imate gotivnu pamučnu masku u džepu i iako nam je sve manje potrebna, pri ruci, gotivna priča, a imam je i ja ovako moj. Dalje, novčanik, ništa posebno, ne nosim u njemu ništa osim love, ali dobro kao, everyday carry. Sljedeća stvar, jako važna, JBL klip. Zašto klip? Zato što onda mogu da ga zakačim za bilo šta, opa, zakačim ga za bilo šta. I pičem, brate. Znate nekada ono kad su ortaci nosili onaj kasetofon na ramenu i ide onako piči, je to ti ovaj moderni fazan, dakle ovo. Mislim, nije da se ponosim nešto time, šmekerski je da imaš kasetofon na ramenu, ali i ono, brate, JBL klip, zapamti to. Pa onda punjač, zlu ne trebalo, ovo mi je jedina Audi stvar koju imam, a verovatno i koju ću imati. Tako je došlo do mene poklon, znači imam kabel za sve, imam dosta nekih i USB i ovih iPhone i Android kablova i tako dalje. Imam eksternu bateriju, skoro sam promijenio telefon, dakle dosta bitna stvar je eksterna baterija, da možeš da teraš dalje. Nisam znao kad sam kupao ovo da je to postalo toliko jeftino, nešto na 1500 dinara baterija koja može da mi napuni telefon više puta. Ozbiljna fora. Pa onda kaže, ništa, ovdje ima neki kabel još, ništa bitno. Sljedeća stvar su moji rokovnici. Ovo je jako jedna zanimljiva stvar. Dakle, evo, dva rokovnika i dve olovke. Zašto dva rokovnika? Gle sad ovu foru. Ko ne čita ćirilicu, meni je žao. Ja mislim da je u Hrvatskoj 84. godište posljednje učilo da piše ćirilicom ili 83. Dakle, svi koji su došli na ovaj svet posle 83. ne znaju ovo da pročitaju što se njih tiče, a ja već jedno 15. godina pišem ćirilicu, neka sam pisao latinicu. Evo ga. Dakle, danas je 16.5. vrijeme da YouTube dobije svoj poseban rokovnik. U ovom trenutku broj subscribera je 20.725. Znate šta, ja mislim da je broj pratilaca porastao za jedno 1000 do 1500 do ovog trenutka i to mi je super. S jedne strane pišem koncepte, s druge strane imamo ovdje teme. I onda kako koju temu odradim, štikliram. Pametan piše, a glup pamti. I s tim u vezi je i ovaj moj veliki rokovnik. Dakle, vidite šta se tu događa. Svaka strana je dosta, dosta ispisana. Ovdje su bili ranije koncepti, bile su neke stvari koje treba da radim i tako dalje. Sve je lepo krasnopisom pisana ćirilica, brate. Ovo je jedna od najvažnijih stvari koje radim u životu, bukvalno, jer ono, ja mislim da barem trećina stvari u mom životu ne bi nastala
da ovako ne zapisujem kao car. Srećom imam tu naviku, još odavno. To je jedna dobra navika produktivnih ljudi. Sljedeća stvar, najčešće imam ili laptop ili tablet kod sebe. Često mi treba, na primjer, svaki video kad uploaduješ, trebalo bi da ga uploaduješ sa nekog tog desktop fazona, da možeš da staviš onaj end screen, da možeš da staviš još neke stvari i u suštini ovo mi je dosta potrebno, imam ga uvek, treba da znati to. I još po nešto tu ima, da... sluške u razred. Imao sam AirPod sluške, ali one su se nešto zeznule, riknule su i sad imam ova dva para. Viš ove kakve su JBL gumene, onako lepo se nabiju u uvo i bukvalno nema šanse da ispadne. Piše na pakovanju, kaže neće da ispadne. Jes da imaju ovo nešto, ovaj gajtan, ali meni je to okej. I imam još jedne sluške, to su ove bubice, što mogu da se nabiju ovako. Nisam pretjerano srećan sa njima, malo ispade iz uva, ali bože moj, nije ni to strašno. Osim toga imam kameru, s tom kamerom me sada snima Luka i u suštini stalno je nosim. Dakle, mala kamera ZV-1, veoma lep jedan komad tehnologije i u suštini ono, nikad ne znam kad će da ispadne nešto dobro što možeš da snimiš, što može da bude gotivo. Osim toga, evo malo da se zna da sam atlet, rančuga života. Ovo, sjećate se, stavio sam ovu jedan klip, to mi je napravio onaj ortak koji se potpisuje sa Paracord Srbija, dakle V1 i gotivo. Posebno mi je ovo, istripovao sam da ovdje ovaj glavni deo mogu malo da zakopčam, da ako neko hoće da džepari, da mora malo više s iscima, ja ga tu provalim i bude problema. I imamo dva karabinjera, pravo da vam kažem, često zakačim nešto na njih, uglavnom su to gaće leti da se suše onako da ih ne krljem u torbu. I tako ti je to, ček da sklonim. Eto ga, brate, sve i svašta što nosim, ponekad naravno nosim i nešto drugo, kad je putovanje ima još više stvari, ali ovo je u suštini moj everyday carry po Beogradu i dosta sam organizovan, free control, ja kažem, ono, razmišljam i u svojem i u tuđim. A sada je vreme za giveaway. Opa, evo ga giveaway, drugari, dakle, koliko me puta samo neko pitao kad će giveaway, kad će nagradna igra, evo ga, burazeri, zašto ste čekali, ne znam, ja znate da sam hteo da se kao otvori grind bar i da onda ovdje uključim neku kafu gotivnu ili neki set za spremanje kafe, međutim, šta sam provalio, ako uključim grind, treba da se zaprati kao profil grind, a ja, brate, nemam ništa na grindu, nemam jednu fotku, nemam ništa, tako da, isključio sam grind, evo, to je to, u svakom slučaju vreda nam je giveaway, imamo nekoliko nagrada i ajmo da krenemo, dakle, redom. Prva nagrada je Metcon 6 patike ili neke slične patike ili neka protivrednost ako nema vašeg broja Metcon 6 patika ili vam se ne sviđaju, ali u suštini načelno trebalo bi da onaj ko osvoji prvu nagradu ode u Nike Store, izabere sebi Metcon 6-icu i da bude srećan jedno dve godine što ima mnogo, mnogo gotivne tike za trening. Prva stvar. I najvrednije. Tačnije, prvi tim je najvredniji, ali imamo druge stvari, imamo si partneri i želimo njih da stavimo na početak. Druga nagrada je paket Noko Limon. Znači, ko je probao, on zna, ko nije probao, on će da sazna, burazeru moj, bit će super, obećavam. I treća i četvrta nagrada su prvi tim majica po izboru, koja će vam biti super da je šetate, može i na odelo da se nosi, to je prvi tim V1 majica, a može u njoj da se trenira i u vezi s tim mjesec dana treninga u prvom timu Vrača. Dakle, takve ćemo imati dve nagrade. Ovo su majice koje se mogu birati, imamo ih u svim veličinama. Prethodnim mojim klipovima ste vidjeli to, dakle onaj klip o leđima, ako niste odgledali, dobar je zbog leđa, dobar je da vidite koje su majice u pitanju. I sada, da bi učestvovali u giveaway, potrebno je da u ovom videu, samo znači na ovom videu, na YouTube-u, isključivo ništa na Instagramu, potrebno je da napravite komentar od minimum 5 reči, od kojih je jedna reč vaš Instagram nickname. To je prvi uslov. Drugi uslov je da na Instagramu zapratite Noko Srbiju, prvi tim Vrača i mene, Vuk1 Vuk. Dakle, sljedećeg vikenda ćemo izvlačiti. Koji to dođe, Luka, datum sljedeći vikend? Danas je 21. 22. znači tamo 28. i 9. Bićete obavešteni, bit će sve obavešteno preko YouTube-a. Izvlačit ćemo, dakle, sljedećeg vikenda. Da li će to da bude klip, da li će da bude live, vidjet ćemo, zavisi od organizacije, ali najkasnije u nedelju uveče znaćemo ko će da nosi pojedinačno, naravno, svaku od ovih nagrada. I to vam je, ljudi, otprilike to. A kad dobijemo majice bez rukava? Bravo, za malo zezne, moj brat, community manager.
kaže, brate, zato služi. Ovo je prva sljedeća majica koju ću da dam u proizvodnju. Neće verovatno biti sa ovim čikicom, bit će sa nečim drugim, ali će biti ovaj fazon, bijem ženu. Taj fazon neki. I žene, izvinite, molim vas što sam vas zapostavio, samo ovu prethodnu majicu nisam imao ženski kroj, ali sad će da dođu neke kraće majice da se vidi stomak, tako da mogli bi da se pozabavite još malo pojačanim treningom da ta majica još bolje stoji. Eto, toliko ljudi, ja se nadam da nisam udavio, nadam se da vam je moj everyday carry gotivna stvar i nadam se da su vam ove nagrade gotivne, da će biti što više učesnika i da će se biti zadovoljni nagradama. To je to, pozdravljam vas, vidimo se u nekom sljedećih videa, kao što vidite, to je jako često. Mene to raduje, a vidim i neki od vas. Ćao!